Cilj nam je da podignemo svest o značaju borbe protiv korupcije i takođe i na značaj konvencije Ujedinjenih nacija o borbi protiv korupcije. Sigurno sam da u poslednjih 20 godina da su države, vlade i građani širom celog sveta da su postali potpuno svesni štetnih i poražavajućih efekata korupcije i uticaja na demokratski kapacitet i na društvo kao celini, već znamo da to podriva vladavinu prava i da dovodi do nejednakosti i pogoršava uslove za ostvarivanje ljudskih prava i sloboda. Stalno nas podsjećaju da je korupcija nešto što ne samo sledi posle sukoba, već je često i jedan od uzroka koji još više dolivaju ulje u vatru i pogoršavaju sukobe. Danas sve bolje razumevamo korupciju i uzroke i korene korupcije i koje su osetljivosti sistema koji dovode do toga da nastaje korupcija. I zbog toga je današnja tema od sve većeg značaja ne samo za Srbiju, već takođe i za druge zemlje u regionu i u Evropi. Zahvalna sam gospodinu Sikimiću što je spomenuo GRECO, telo, glavno telo Saveta Evrope koje je postavilo mapu puta za to kako da se borimo sa različitim aspektima korupcije, jer od poslednjeg izveštaja GRECO-a u petoj evolucionoj rundi Srbije ukazano je na potrebu da se bolje razumeju i identifikuju rizici od korupcije u državnim organima i koja je uloga Agencije protiv korupcije, za borbu protiv korupcije. I ti indikatori, komentari su od velikog značaja i borit ćemo se protiv tih elemenata svim sredstvima koje su nam na raspolaganju. Ukoliko nemamo efektivno sprovođenje zakona, sve to što je ukazano ostaje samo slovo, mrtvo slovo na papiru. Nakon ove ocene će se izraditi ciljane strategije i akcioni planovi za borbu protiv identifikovanih rizika i takođe ćemo poboljšati istrage i krivično gonjenje takvih krivičnih dela.